Au, šta je ovo jebote? Ovo, ovo mi liči na pregrađeni timok. Šta uradiš ovi ljudi od timoka? Na pregrađeni timok mi liči. Ajmo da vidimo tamo malo bliže. Kako to reka se pregladila lepo. Au, jebote. I onda će mi da imamo veći timok nego što je bio. Normalno. Aha. Kad bi se šalili, mislim. Neverovatna lepota. Mašine su tu i dalje. Mašina koliko hoćeš. Sad vjerojatno su to neke van sezone. Ili si dovoljno uradili? Jebote. Šta je bre? Ima šta da se vidi ovde? Ne da nema baš. Šta je ovo, aman? Evo vidiš. Kako je beton u timoku. Kako je beton u timoku, čoveče. A baš liči ovaj beton da bude ovako u timoku. Baš nam to odgovara. Da, odgovara uz ambijence u planu. Kad će to da uradi neko da seti tako pametne stvari, da tu reku koja je vekovima tekla, pregradi betonom. I da odvede pola vode na neku centralu, tako zvanu. I da nam prodaje struju za naše pare. Koje već plaćamo, da on to napravi. Baš mi interesantna mašina. A čudan smo narod. Ovdje još i gledu mašine ne rade, zato što je mrtva sezona. Da, da, ali mašine su svuda uz obalu timoka. Ali ovo što je urađeno... Šta je ono, neke kamere, svetla, šta je? Ne, to su... Reflektori? Ne, to su ovo, nisu kamere, nego to je ovaj reflektori za rad. A u, ljudi moji, šta je ovo ovde? Nemoj, stajkata. Majko mila, ja ne verujem ovo što vidim. Nemoj da padneš. Ja ne verujem da ovo vidim ovde. I sad je baj tamo, neka voda ide tamo uz korito, korito timoka, a ovo će ići tamo, vidiš ti to. Ne znam, ovo je gore od bilo koje elementarne nepogode. Ovo je šok terapija za mene. Ja ovo nisam očekivao. Svaka čast svima koji su pomogli da se ovo uradi. Baš su mnogo pametni ti ljudi. Koji su dali dozvolu za ovo i koji su se potrudili da pomognu ovom narodu napaćenom ovde koji živi. Jer ovde je sve otišlo u fonde. Sviđeš, ne zviješ po ovom? Ne brane moji. To je nesigurno tu. Prvo što je loše urađen taj beton, viš kako je to krivo sve. Viš kako to, tamo je, viš, voda, zatvoreno je. Ma vidim, lepota živa. Da se pusti taj deo vode. Onda sad će biti tu. Možeš fikas nekako, ne možeš da radi. Fiku minće. Odande, s one strane. Fikat će s one strane tu. Da se vidi brana tačno kako izgleda. Ne znam, ovo ima neke rešetke, prolaze tamo voda kroz neke mreže, ne znam šta je ovo. Da bude čista voda, bez da... Da grane ulaze i to, da. Da, da. Ali to je, da li tu pod zemljom će da budu tu ti... te turbine, šta je to? Ne. Turbine će biti tamo. Pa to ti kažem, tamo gde su te rešetke, tu negde dole. Ali čoveče, ovo je sve... Ne, ovo ide u kanal. Još uvek to nije pušteno tamo, voda ne ide tamo. Još uvek nije završeno, ali ovo je... To je brana koja će u kasnijoj fazi da propušta vodu koja će ići na centralu. Razumeš? A ovo je ovde sada otvoreno da voda ide u rečnom koritu. To je suština priča. A pogledaj ti, on će još da betonira, viš ti, on je sve iskopao, celo priobalje tu navuko zemlju. Pa da. Sve uništio drveće tu što je bilo. No, ne je važno drveće, drveće nije važno, nego važno je reka. Ali taj kanal betonski što se vidi od puta, to je još negde na tamo. Znaš da je betonirao? Pa da, to je tamo možda... To se vidi od puta tamo. Tamo će možda biti centrala. Ne znam, ja, ovo je... Bogu Za plakati. Za mene je šok terapija. Ovo je Bogu plakati. Šta je ova država dozvolila? Ne znam. Ver
verujem šta vidim, iskreno ti kažem. Da smo ovo od ovog timo kao dva milenijuma napravili sad. Čemu sve to, ljudi? Ovde smo pecali nekad. Čemu sve to? Šta ima ovaj narod od toga? Šta ima ovaj narod od toga, pitam se i nemam objašnjenje. Treba neko da objasni ovom narodu šta mi imamo od ovakvih građevina, ljudi. Ko smo mi? Samo štetu. Mi nemamo, ali neko ko je potpisao i dao odluku... Država? Da li je država naroda i čije je država? Ja na ta pitanja nemam odgovor. Taj ko je odobrio, taj ima. Sigurno ima. Pa dobro, mi ćemo pokušati da dođemo do istine. Pokušat ćemo da dođemo do istine, a... Ali se bojim da će bude kasno. Za ovo je kasno ovde, definitivno. Ovde je završena priča, nije završena 100%, ali je... U velikoj meri je odrađeno ono što je zamišljeno. Biće mnogo teško odbraniti ovo. Nema šanse to, da. Ali... To je teško, to je, tu su radovi završeni, veći deo građevinskih radova je završen. E, verovatno ta centrala još nije postavljena, verovatno mesto centralu tamo će biti, gde smo vidjeli onu rupu. Znaš? Ništa, ajmo do tamo da vidimo pa... A dobro, da. Ne mogu više ovo da gledam, muka mi i... Meni je stvarno... I plače mi se.